Dobro jutro, gledate jutarnji program, 19 stepeni u Staroj Pazovi, okolini 22, danas maksimalna dnevna. Moja gošća Ana Stišović-Milovanović, profesorka doktor Ana, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje našla. Kako na vas utiču ove vremenske? 22, pa 36, pa... Iskreno rečeno, to su stvari na koje ne obraćam pažnju, jer ne stižem da ih konstatujem. I to vas ne dotiče onda. To me ne dotiče, da. Profesor ste srpskog jezika i književnosti, ali ste napisali i učestvovali u pisanju ovih odličnih knjiga koje ćemo danas prezentovati i koje bih voleo da prezentujemo i staropazovačkim učenicima. Udžbenici koji su pred nama su čitanka za prvi i čitanka za drugi razred srednjih škola, gimnazije i srednjih škola. Obe su plod timskog rada, što je, priznaćete, danas teško. Autorke su, ja to u šali često kažem, jako dugo u nastavnoj praksi. To je ono što je zanimljivo. Čitanka za prvi razred, dakle, ima autore koji u zbiru, nećete verovati, imaju 60 godina iskustva rada sa učenicima. Te je možda to jedna od potvrda koliko ovi udžbenici vrede ili jesu upotrebljivi i čini mi se da ih i kolege i učenici rado koriste. Kada smo kod učenika, čitaju li učenici, prelistavaju li čitanku? Govori se stalno o krizi čitanja. Nedavno sam, čak razgovarajući sa nekim dragim prijateljima koji su pisci, došla do konstatacije ovoga puta kao teoretičar književnosti da više niko ništa ne čita. Čak i oni kojima je to poziv ili struka ne čitaju dovoljno ili barem ne prate tu noviju književnu produkciju. Ali znate, literatura je uvek imala odabranu publiku. Ta kriza čitanja o kojoj mi danas govorimo nije nešto što je fenomen našega vremena. On je možda uočljiviji jer zapravo svi više o drugima znamo. Prepoznajemo one koji čitaju i ne čitaju, naravno i po načinu na koji govore, po načinu na koji se ophode prema drugima i tako dalje, te je, pretpostavljam, ta, kako rekoh, kriza čitanja samo nešto što je očiglednije. Uvek je literatura, uvek je lepa književnost imala svoju publiku i ja sam sasvim sigurna da će imati i dalje. Podsjećamo malo o toj proveri i svega, hoćemo i o ovoj drugoj knjizi koju ste vi napisali, vaših ruku dela. To je zapravo jedna teorijska studija koja se bavi problemima proučavanja i podučavanja književnosti i ona je imala već dve promocije, jedna je bila u Beogradu u Udruženju književnika, a druga u Raškoj. Razlog je vrlo jednostavan, izdavač ove knjige je Raška škola, te u okviru promocije izdanja te značajne izdavačke kuće, tamo je bila promocija. Imali smo jednu vrlo zanimljivu situaciju. Uobičajeno je naime da teoretičari ili književni kritičari pišu o piscima ili o piscima govore na njihovim promocijama, da kako. Ovoga puta imala sam neobično zadovoljstvo da o teorijskoj knjizi govore dva pisca. Te je tako priča bila vrlo zabavna, divno, neizvesna do kraja. To je bio jedan vrlo zanimljiv razgovor. Ali, kako bi to rekao organizator ovih mojih promocija, i tako je naslovio promocije, to i jeste knjiga o podučavanju i proučavanju književnosti. Naslov je prilično komplikovan i oko toga je bilo nekakvih šala, ali suština je upravo u tome da se u ovoj knjizi koriste neke moderne teorije proučavanja književnosti, a sve opet na primerima nekih književnih dela koja su važna, poznata i tako dalje. Da. Naslov knjige. Dakle, naslov knjige je, kao što rekao smo, nešto što možda ne privlači publiku. Ja sam čak u šali na beogradskoj promociji rekla da je taj naslov upravo i dat da bih odbila one koje književnost ne zanima, jer zaista ona jeste pisana, moram priznati, za one koji dobro poznaju književnost i koji zapravo žele da uporede neka svoja teorijska stanovišta sa onim što je, eto, neka inovacija u nauci. Predajete u srednjim školama i na fakultetima? Predajem i u srednjoj školi i na fakultetu, da. I to je jedan osobiti zanimljiv trenutak komparacije između srednjoškolskih učenika, dakle te populacije i studenata. Pretpostavlja se da su na studiji književnosti došli učenici, bivši učenici, sada studenti, koji imaju afiniteta, koji vole književnost i koji žele da se njome bave. No, vrlo često ćete i u srednjim školama pronaći decu koja možda u prvi mah ne bi želela da čitaju, ali ako nađete način ili
nekakav metod, postupak, i ako im zapravo objasnite da pisci nisu bronzani spomenici u parku, da su pisci ljudi sa iskustvom životnim, sa mislima, emocijama koje itekako mogu uticati na naše živote, ako ih na nekakav način pobudite ili probudite interesovanje, onda verujte da i među decom u srednjoj školi dobijate sjajne sagovornike i dobre, dobre čitače. Kako pobudite i probudite? Imate neku... Upravo demistifikacijom. Da, to je ono o čemu zapravo najčešće govorim i učenicima i studentima. Književnost je, ništa novo neću reći, književnost je slika života. Književnost je zbir, sublimacija različitih životnih iskustava ljudi iz različitih vremena. I ako pažljivo čitate književni tekst, vi ćete sigurno pronaći ponešto od svoje misli, od svoje emocije, od svoga stava. Te ćete tako prvo naći sagovornika za nekakve svoje tuge, sreće, ljubavi, a onda ćete ponešto o životu i naučiti. I priznaćete da je mnogo lakše o životu spoznati iz tuđega iskustva nego li uvek srcem i glavom ići tamo gde će nas zaboleti ili proživljavati lično sve ono što se proživeti mora da bismo život shvatili. Čitaju li učenici, kako proveravate? Svedoci smo da na Google sve možemo da čitamo. Naravno. Kako proverite da je učenik pročitao? Radite li uopšte to? Apsolutno. Znate, jedna od stvari koju smatram najdragocenijom u podučavanju književnosti jeste upravo ta što ćemo mladim ljudima, sem onog što je književni sadržaj, u ovo nedoba u kojem živimo, moći da pokažemo i šta su istinske vrednosti. Pa ćemo između ostalog govoriti o tome, toj davno zaboravljenoj vrednosti, da zaista vredi raditi, truditi se. I da je to, nažalost, ponovo kažem, zaboravljeni način kojim se može stići do određenog cilja. Dakle, učenik mora da radi upravo zbog sebe, ne zbog profesora ili zbog ocene. Raditi na sebi je, pretpostavljam, jedna od najvažnijih stvari koje svako od nas nosi kao stav ili ideju. A provere čitanja su za njih uvek vrlo interesantne. Upravo s toga što sam ja ostrašćeni korisnik društvenih mreža i interneta uopšte, te tako svi ti sadržaji koji su njima dostupni su i meni. Te sam jedan od zlih profesora koji, gle čuda, uvek pita ono što nema na internetu. I to je jedan od načina na koji ćete sasvim dobro i pouzdano pronaći one koji su pročitali ili nisu. Ali čini mi se zaista da je jedan od najvećih profesionalnih uspeha upravo taj što velik broj mojih učenika kaže, bar kad se sve završi i kad prođe ono vreme straha od profesora, da su pročitali sve ono što je ključno, sve ono što je važno, barem za neku vrstu opštega obrazovanja, opšte kulture ili nečega što bi bio, eto, jedan važan civilizacijski legat koji će oni iz škole poneti u život. Lepo je kada deca čitaju, kada hoće da čitaju, ali ima verovatno i učenika koji ne žele da čitaju. Žele. Kako to rešavate? Znate, uvek mi je to interesantno. Mi govorimo o deci koje ne žele da čitaju. Deca u svemu oponašaju roditelje. Dakle, i u stavu prema drugome, i u empatiji prema drugome, i u maniru, i u govoru, i u svemu. Te tako, nemojte očekivati da dete koje ponikne iz sredine u kojem je knjiga manje važna, odjednom postane, preko noći postane zaljubljenik knjige. I to je nešto što je stvar vaspitanja. Dakle, vaspitavamo ih u kući, vaspitavamo ih kao mališane u osnovnoj školi, potom srednjoj, do studija i slično. Dakle, to je između ostalog nešto što zaista treba posmatrati kao generalni problem. Ništa se na silu ne postiže. Ljubav se ne može prisilno nametnuti. Ali barem neka vrsta afiniteta ili barem neka vrsta interesovanja se uvek može probuditi. Ako ni zbog čega drugog, moji učenici i studenti znaju da uvek imam načina da ih nekakvim zanimljivim detaljem, nekakvim anegdotskim situacijama ili nekim objašnjenjem neobičnog lika podstaknem da pročitaju. Naravno, ne svi, ne uvek, ali sam vrlo ponosna na to da su dobri čitači.
Jel bude i negativnih ocena ili ste... Da pa to... vidite da sam stroga. Naravno da bude vrlo, vrlo, vrlo... Nisam primetio da ste strogi, vrlo ali... Vrlo negativnih ocena. Šalu na stranu. Znate, i to je jedan od problema koji, evo, između ostalog, upravo s toga što sam u nastavnoj praksi dosta dugo, vi zapravo nikada ne možete imati precizan, validan aparat kojim ćete izmeriti nečije znanje. I ta ocena nikada nije apsolutno objektivan pokazatelj znanja učenika ili studenta. I to je ono što je, nažalost, ili na njihovu sreću tako. Negativna ocena jeste nešto što postoji i što se mora koristiti. Ali znate, najlepši osjećaj za svakog ko ulazi u razred i ko ulazi među decu jeste recimo jedna rečenica koju sam nedavno dobila. Nisam pročitao delo i jako mi je neprijatno, stidim se. Tako kaže učenik, koga pitate? Nedavno mi je jedna studentkinja kazala, nisam prijavila ispit kod vas u junskom roku zato što nisam uspela da pročitam svu literaturu koju ste dali. To je lepo. To je zapravo ono što smatram, kako rekoh, najvećim profesionalnim uspehom. Dakle, jedan odnos odgovornosti, jer deca koja su ispred nas su naši vaspitanici. I profesor zaista mora biti svestan u kojoj meri može uticati na ličnost deteta. A čini mi se da to vrlo često zaboravljamo. Svejedno da li predajemo književnost, tu se naravno sve to najviše očituje. Ali čak i ako predajemo prirodne nauke, mi ćemo također svojim stavom, svojim odnosom prema deci moći mnogo toga da ih naučimo. Tema jutra, kultura izražavanja. Ne izražavamo se baš lepo. Vaš komentar? Neće vam se svideti. Naravno, vi znate da je ono što obeležava vreme u kojem živimo uticaj medija na populaciju. Deplasirano je sada govoriti o različitim formatima. Ja sam nedavno govorila o knjizi jedne sjajne mlade naučnice koja se bavi fenomenom reality programa, recimo. Jedna sjajna studija koja se između ostalog bavi aspektom jezika. Zašto je to degradirana kategorija i zašto je zapravo jezik postao sveden, rudimentiran, onako otprilike kako nam je i Orvel rekao da će se desiti u društvu obesmišljenih ljudi. Jezik je samo pokazatelj unutarnjih sadržaja, duhovnih sadržaja. I ne možete očekivati da neko lepo, smisleno i pravilno govori ako je njegova duša prazna, ako je njegov um prazan. Ovo je naravno reklama. Čitajte knjige. Najbolja reklama na svetu. Lingvisti kažu da svako od nas poseduje pasivni rečnik. To je jedan broj reči koje razumemo. Razumemo njihovo značenje, ali ih vrlo retko ili nikako ne upotrebljavamo u komunikaciji. I aktivni rečnik koji zapravo upotrebljavamo svakodnevno u komuniciranju. Nekada je taj odnos bio 2:1. Mnogo više reči smo razumeli no što smo ih koristili, ali svakako to je jedan pristojan odnos. Vi danas čak govorite o tome da ljudi poimaju više od 50% reči koje koriste. Ali taj broj koji je iskorišćen je smešan, mali, neprimeren. Kolokvijalni jezik, dakle onaj kojim se služimo svakodnevno, ili jezik ulice, jezik kafane, jezik medija, dozvolit ćete, i to je sasvim blizak onom kolokvijalnom svakodnevnom, a ne bi smeo biti. On mora biti standardizovan, kako mi to kažemo, dakle književno ispravan. Sada se sveo na frazu, na uobičajeni jezički izraz ili na ono što je afirmacija i negacija. Priznajmo, i mi koristimo u komunikaciji pisanoj, recimo, češće radije emotikon negoli reč da, dobro sam, da, lepo mi je, da, divno se osjećam. Okej sam. Okej sam je ili super sam. Šta li sam vam tamo ja svašta napisao? Ja sam dobro pisao. Kada smo se dopisivali, valjda ste dobro pisao. Sve je bilo vrlo, vrlo pismeno i stoga sam pristala da dođem u emisiju. Ne mislite valjda da bi se iz nekog drugog razloga odlučila da budem gost ovoga jutra i da budem sa vama. Poruka omladini i đacima da čitaju. Čak i ako u ranom dobu ne čitate, stići će vas potreba za čitanjem. Prema tome, mislim da je znatno važnije
steći čitalačko iskustvo u smislu procene dobre ili loše knjige. Često me pitaju da li da čitam ovo ili ono, govoreći imena ili naslove dela za koje nisam sasvim sigurna da imaju visoku umetničku vrednost, ali im uvek kažem, čitajte. Na kraju tako ćemo izgraditi i kriterijum, pa ćemo jednoga dana vrlo dobro znati šta je to što je lepo, a šta je to što ne vredi. I šta ćemo u budućnosti čitati ili ne. Da, moramo da vas pitam, naše kolege pišu, svi pišu, sad su počeli svi da pišu, svi objavljuju. Da, pa oprostite. Nema ko ne piše. To se u našoj nauci zove skribomanija. Dakle, skribomanija. To je pisanje po svaku cenu, bez obzira da li želim, imam, umem da kažem nešto smisleno, dobro i pametno. Moderno je i vrlo je popularno, znate, postati pisac, tako se vrlo često slikamo za televiziju, tako nas pozivaju novine, tako nam održavamo promocije. Naravno, tako nam se javnost otvara i priznaćete da je taj trenutak slave nešto što će vrlo mali broj ljudi odbiti. Iz nekog čudnog razloga, moram reći samo još ovo, danas se kaže neko si ako si bio na televiziji. Jedan krasni junak srpske narodne pesme, zove se Banović Strahinja, spomenuti u narodnoj pesmi kao neko. Netko bješe Strahinjiću Bane. Ali znate zašto? Samo zato što je bio drugačiji od ostalih. Dakle, nije se povinovao ukusu ili stavu ili moralu vremena. Nekada je biti neko značilo imati individualni stav. Danas je očigledno biti neko, biti deo mase ili opštega poriva za popularnošću. Jako zanimljiva tema, voleo bih da opet budete naša gošća. Hvala pod uslovom da vaše poruke budu jednako pismene i korektne, hvala vam lepo. Vodit ću računa o tome. Hvala što ste bile gošća jutarnjeg programa. Hvala vama.